Svima ljudi, dobrodošli na ovu epizodu. Danas ćemo igrati Clash of Clans. Ovu igricu sam već počeo igrati, vidite 5. sam nivo. Instalirao sam je prekjučer. Pa napišite mi u komentari ako želite, napišite mi ovak kako vam se zove klan, da vam ja uđem, sve znam kako ući. Tako da samo mi napišite kako ući i to je to. Nešto. Aha, dobro. 25.000. Ne, tu. Sad idemo u shopu, ali kaj ima. Imam dosta, neću trošiti. Imam premalo ovih. Budemo ovo, budemo ovo. Neću 10 sekundi kaj ću ima davati diamant. Gledaj kako se to brzo. Još da dobijem 2, samo to bi bilo odlično. Idem još neke kupiti za novac. Ajde jedne bombice. Ne dobijem ništa, bro. Na to neću. Hoću nekog Hrvata, kužite. Ili Srba ili Bosanca, sve jedno mi je. Gdje imam par ljudi? 1, 2, 3, 4, 5. Sam 1395. A dok sam kupio ko eliksir, ovo na primjer. A ne to. Top sam, mislim 1 sat treba čekati. 8 sati za jedan top. Bože. Može 15 minuta. Ovo ćemo upgradeat. Sam da vidim koliko snimam, 3 minute i 6. Ja snimam preko Mobizajna. Mobizajn for Samsung. $100,000 za drugi level. A sam imao toliko. Bombica, 14 minuta, 13 minuta, 45 sekundi, evo. A dok ćemo imati 1000, onda ćemo skupiti ekipu pa ćemo napasti. Znači jedan ovaj i par onda ovih. Dok jer ne smijem potrošiti baš taj sala eliksir. 4 minuta. Dobro. Jedan, ovo će sad na 2. 1, ovo je 3. Ovo je 1. 1, 3. 1, 1. Ništa. 2. 1, 1.
sad do 1000 bude. Koliko će to trebati? Ovaki nekakvi bolje sam. Što posložio. Tako. Mora biti malo ljepše. Ja znam kad dobite to, kad ovo stisnete, onda napadnete. Uskoro ću kupiti bolju kameru. Kupit ću kameru, pa ću snimati prave klipove. Ovo je sam na mobitelu, preko mobizana. Snimam ovakve klipove. Videe. Kako izgleda, bile mače i to je ovak nekak. Pa, čekaj, pa sve je isto to. Hajde možemo polako jedan ovaj. Ovak. 20. Ovo, dobro sam. Ako je ono... Idemo napast. Hoćemo tu, jel? Za 2000 da vidim. Ne. Idemo vidjeti kak imaju ovo, kao neki online, ja mislim da je to nešto. Isuse, koliko ovo ima para, evo. Kaj s tim mogu kupit ništa. Eliksira puno, osim. Gle, ovo malo. Gle. Eliksira, znači malo. Pa negdje 400 eliksira, kako bude, može li 500, kako bude. Može. Yeah. Prvo na... Tako, 1000 toga. I to te pitam. Ide lova. Evo i novca još malo da možem. Tako, one half. To level up sve. To te pita. Ovo je level 12. I to je 9% stoji. Yes, uspjeli smo. Sad imam 30 krona. To... Samo tako brzo gledaj 8 minuta. Sad konačno mogu napraviti svoj tim. Tako, 5 ovih, 2 ova. Čekat ću 7 minuta i tamo će se i ovo, ja mislim da. Moram si to napraviti, znači imam sve u slučaju ako me napadne. Imam bombu, arčere, 2 topa,
Mislim da bi bilo to u redu, da. I bombujem čak. Ako neko tu dođe da eksplodira odmah. Yes, 6. nivo, 6. nivo. Ako vam se klip sviđa, ostavite like, share i subscribe. Mislim, neću sad završiti, nego ono sam kažem. I u subotu i nedjelju očekujte klip sa PlayStation 3, GTA 5. Online još nemam, ali ću morat to napraviti nekako. Mislim, prijatelj će mi napraviti, znam sve kako to raditi, kužite. Mislim, ne znam, ja znam on, tako da... U petak je Oluja. Ne Oluja, vanje nek kao kad je Hrvatska pobjedila Srbiju. Samo vidim kakav tim imam. 6 minuta. Koliko to mora? Ovih 2 dijam. A, jedan mi to radi, ja ne znam. Čekaj. Gledajte, ovo. Sad ću dobiti dijamante tu. Treba mi koliko od 1 do... Dok ovaj stigne, već bi sve gotovo. Nije to za dijamante. A ne, to je bilo za ovo gore, Imam sad malo eliksira, tako da... Nisam znala da se tako dugo, mislim, ovi veliki, ali baš su jaki puno. Tek se jedan. Za 500 neću trošiti 2000. Ja mislim da ću to dati dok završim video. U drugom videu će biti isto Clash of Clans, ali ovo će biti na drugom nivou, ja mislim da. Da. Isuse. Za 14.000 trebam dati 111. Četiri minute. Mogu pisati jedan dijamant, onda ću dati. Na drugom je nivou, to te ja pitam. Evo. Ova 2. Daću. Sad pak nemam 250 dinara. Idemo napad sad. Sad imamo bolji tim. Eliksir. Evo, znašte kaj to znači? Hoće 1000 opet ono. Ne, 824. Baš 1000. Može biti 2000, ne znam. Koliko ko ima. Ovi su sve neki slabi. Kad dođe na viši nivo, onda ću... Ovo je više, a gle ovo, užas. Mogu bi probati. I da bi bilo to što se tiče ovog videa, vidimo se sljedećem.